posle veoma uspešne audicije i odličnih radionica koje smo imali, galerija nastavlja sa svojim radom tako što poziva našu decu da se prijave na novu audiciju. Želja nam je da proširimo krug veoma talentovane dece sa kojima ćemo raditi u novoj godini. Imaćemo razne radionice, možda neka takmičenja, ali da to ostavimo za sledeću godinu. Tako da se nadamo da će se prijaviti deca osnovne škole, odnosno deca 7. i 8. razreda, kao i deca u srednjih škola. I stvar je tome da se prijave samo veoma talentovane deca koje će dobiti svoje radove,